Prolazi se često ovde? Vrlo često. Da li ovi kažu da je popravljena rampa? Pa pre neke dan nije bila, sad možda jeste, ne znam. Utorak su, kažu, popravili. Verovatno. A jeste videli da prolazi, da je spuštena rampa kad voz prolazi? Baš to? To nisam vidio. Niste baš tad pali? Nisam, tad nisam bio. Dobro, hvala. Prijatno. Prijatno. Prolaziš često? Da li je, ovi mi kažu da je utorak spuštena rampa, popravljena rampa? Čuo sam da je rampa u kvaru. Čuo sam da je rampa u kvaru. Ma rampa je u kvaru, nego da su je popravili i da spuštaju rampu kad voz prolazi. Popravili su rampu jedan dan i posle ne radili. Kad je bilo to? Ja mislim da je utorak. Oni kažu utorak su je popravili. Ja mislim da je bilo utorak. Dobro. Pa Železnice Srbije su mi rekli da je utorak popravljena rampa. Ma kako popravljena, nije popravljena i prekliče beše nepopravljena. Isto ja prolazim tu i voz ide, rampa dignuta, polako ide voz. Juče? Pre neki dan, pre tri dana. Ne, ali oni kažu od utorka da je popravljena. Ma ne popravljena, gdje je popravljena, uopšte nisi siguran ovdje. A prolazite svaki dan? Svaki dan po dva te puta. A jeste videli nekada je spuštena rampa i da voz ide? Ovih dana? Nije, nisam. Sigurno? Imam informaciju da navodno od utorka popravljena rampa. Ne, jeste primetili? Nije popravljena sigurno, znači se svaki voz stajao tu na rampu. Videli ste? 100%. Ovde živim, znači... Ma razumem potpuno. 10 metra ovam. Jer su mi oni javili navodno utorak popravljeno. Ne. Evo sad čekajte da prođe voz i vidjet ćete... Pa ima u 15 do 12 pa ću dođem ponovo. Mnogo vam hvala, izvinite, prijatno.